Marko Braković je naš gost danas, pisac. Marko, šta si još? Pisac, psihoterapeut, kolumnista, predavač, bivši muzičar dugogodišnji. I pominjao si lake droge, teške droge i sve ostalo u svojoj biografiji. Pa, mene interesuje da krenemo odatle. Veoma retko i da kažem retko pričamo sa terapeutima, skoro nikada, na te teme iz iskustva. I evo, mene interesuje za sve one mlade koji nas gledaju, šta je to, kako je tvoje iskustvo sa svim tim poracima koje smo nabrojali? Pa ja sam pre ove karijere koju sam već nekih 15 godina imao dve decenije i više karijeru profesionalnog muzičara. I onda to, kako bih ti rekao, ide uz rock službe, alkohol, marihuana i sve ono što smo radili. Međutim, ono što su ozbiljnije supstance sam radio dosta kasnije, što je dobro, to su 30. godine, kada se čovjek najviše, muškarac često, traži. I onda sam radio ozbiljnije stvari, kao što su LSD, psilocibin, odnosno pečurke, DMT. To nisu baš droge u onom pežurativnom smislu kako klinci zamišljaju, kokain ili amfetamine ili... To su već neuronautičke stvari koje ne služe da se ti zezaš, možete lepo da se provedeš, ali više su neuronautičke i više otvaraju neke sinapse i više te teraju da tražiš uvide o svom životu i da postavljaš sebi neka pitanja koja možda ne bi postavio u svakodnevnom, što se kaže, treznom ili trezvenom stanju. Ja sam iz tih pobuda već kao terapeut, već kao pisac to sve koristio i mogu ti reći da su moje iskustva fenomenalna sa tim, ali to su moja iskustva. Advokatiranje droga nije dobra stvar. Zato što to koje tebi prijalo, ti si imao sreće s tim, dobro predznanje, ne znači da će neko drugi biti takav, možda će ući u to brzopleto, možda će mu biti uzor pa će hteti da bude kao ja pa će da proba, možda će pogrešno razumeti. Tako da jako kad pričamo o ovoj temi, ja sam i Teen Talk radio nekoliko godina, tribine na Teen Talk u Domu omladine, gde sam baš pričao o drogama, puno je bilo klinaca, puna sala. Gdje sam stvarno rekao, ljudi, ovo je, nije prvo za svakoga, postoje neki preduslovi, ako i kod vas, a statistika kaže da će 20% to da proba, pričao ja ili ne pričao, daj da onda klincima kad već, tako i sa pornografijom isto, šta je ona zaista, kako da je koriste na zdrav način? E, to je odlično pitanje. I onda koje... moramo to da uradimo, a ja šta sam radio, to možeš pričati kako hoćeš. Meni je prijalo, meni je koristilo. Značilo mi ogromno iskustvo i za kliničku praksu i za pisanje. Kako prekinuti? Kako naći gdje je granica? Nema, od toga nisi zavistan. Mm-hmm. To ne izaziva zavisnost od same substance, to izaziva zavisnost od iskustva koje dobiješ. Mm-hmm. Dobro. U zrelim godinama, na pametan način, setting, u sigurnom okruženju, sa sigurnim prijateljima, kad sam dobro. To je to. To su neki recepti da to uradiš s dozama, naravno. Nisu opasne droge, nego doze. Uzmi desetinu, bilo čega, neće biti ništa. Uzmi tri put više i možda... Mm-hmm. Teške stvari sam doživljavao u mojoj kliničkoj praksi. Imao sam momka koga je otac doveo na terapiju, koji je uzeo tri sličice LSD-a i otišao na groblje zemunsko i spavao tamo nekoliko dana i pričao sa kamenjem i dobio psihozu. Onda su ga vodili u Palmotiću, mm-hmm. Onda su ga skinuli sa psihoze, dobio je antipsihotike, stabilizator raspoloženja i psihijatar rekao, vodite ga s nekim da priča, on je sad stabilno, ako mu se psihoza ne vrati u narednih nekoliko mjeseci, smatrajte se srećni. Šta ćete možda u hroničnoj psihozi? Mm-hmm. Su užasno ozbiljne stvari. Imamo primere po klubovima, imamo primere ovog momka što je istrčao pa nestao, imamo primere ovih momaka po Vranju i Nišu. Da, šta misliš o tome? O ovom... Kako bih te rekao, istraga je u pitanju, ne mogu da pričam o tome. Nije slučajno da je bilo neka droga u pitanju. Ja imam čak i stav što je moglo da bude, ali ne mogu to ti iznositi zaista zato što je to pod istragom. Nije se završilo. Mm-hmm. Ali tvoje mišljenje ali ovako droga se strašno koristi u Beogradu, droga je strašno dostupna. Nikad nije bilo više droge u Beogradu nego danas. Tako da, klinci... Kako negdje zaštititi decu? Kako stati na put tome? Šta ti kažeš? To treba pitaš nekog terapeuta koji ima troje, četvora dece. To treba pitaš terapeuta koji ima tinejdžere. To ne treba pitaš mene. Moraš ih uputiti, moraš ih objasniti šta su opasnosti modernog života. Moraš da mu objasniš šta je šta, da nije marihuana isto što je alkohol, nije alkohol isto što je LSD, nije LSD isto što je kokain, nije kokain isto što je heroin, nije kristal metamfetamin isto što je ekstazi. Kako bih ti rekao? Mm-hmm. Da nauče šta su opasnosti tih stvari. Ako su zapeli i neće da znaš kakvi su klinici, oće puši. Ako je zapeo, ne kuriti to na najmoguće zdravi način. Iako je to isto pod znakom pitanja. Jako je opasno govoriti ljudima. Znaš, Timothy Leary je govorio, veliki Timothy Leary je LSD u vodovod.
Ja razumijem zašto on to govorio, ali ne, ne bi taj savjet dao kao prirodna selekcija. Znaš, ko je jak će da izdrži, te će uvidjeti ko je slab će se ubiti ili će da... Jednako, to je malo eugenik. Znaš, na jedan drugačiji način. Ne, ne samo to, to preporučivati ljudima. Mada meni dođu klijenti, klijenci kao ja bi da probam šta da radim, ja zaista uradim sve što mogu da, da ga iskonsultujem maksimalno, ali mu nikad ne kažem, e, super ti se to radi. Nego, ako već hoćeš, ovo ti je... Ovo ti je opasnost, ovo ti je prednost, izvoli. Ako si puno letan, izvoli. Ako je malo letan, dovedi roditelje ili neko od mene. Znaš, pogotovo ne ovako javno. Ali ja sam imao vrlo bogate iskustva i ponovio bih sve ponovo. Da sam ponovo u 30. sve ponovio ponovo. A kaži mi, evo, malo pre smo pomenuli pornografiju. Šta ti misliš uopšte o tome? Kakve su tu zamke opasnosti? Kako? I šta je zapravo pornografija u savremenu moje doba? Moje vreme je bilo... Zdravije. Moje vreme je bilo vreme kada ti vrući kaj erotiku čekaš mjesec dana da stigne iz Hrvatske, pa onda kupiš, pa imaš unutra 20 slika i tri priče. I to je to. Teralo te da budeš kreativan, teralo te da masturbiraš i maštaš. Ko mašta danas? Nisam siguran da postoji više mašta. Danas ljudi dobiju instant gratifikaciju u ogromnim količinama i ogroman izbor. Znaš i sama što je veći izbor, teže donati odluku. Što je već izbor, više se podiže prag tolerancije. Što se više podiže prag tolerancije, podiže se prag seksualne zavisnosti i bilo koje druge zavisnosti. Ovo danas nije dobro. Živimo u seksualizaciji društva, pornografizaciji televizije, pornografizaciji televizijskih nikad više, programa. Da. I to je jako loše. Nikad više seksualnih tih pornografskih sadržaja, a nikad manje seksa suštinski. Zato što seksualna revolucija dovedena do ekstrema izaziva seksualnu kontrarevoluciju, a to je da će značajan broj mladih ljudi izbjegavati seksualni život jer će biti odvratan. Znaš i sama da klinci žele budu drugačiji. I onda kad svi to rade po ceo dan, ja neću. I žrtve svoj seksualni život da bi kontrirao. Nije dobro. Mi kao klinci, ja sam bio veliki ljubitelj pornografije, veliki. Bila je zdravija, umerenija, svedenija i manje hardcore. Da, neke stvari koje su nama bile hardcore danas su mainstream. Znaš, mi smo imali 100 kategorija. Oni prvi sajtovi kad se RedTube pojavio, pa RedTube, to još niko nije. Ni ne znam više, ja mislim da je ono davno propao taj sajt. RedTube imao šta znam, ono 50 kategorija. Evo sad idi, ja baš nešto ne brazujem više to godinama unazad, ali evo, ajde da odemo da brazujemo Pornhub. Pornhub je jedna od najozbiljnijih firmi na planeti. To odmah da se razumemo. Njihov marketing je savršen, poslovni model je savršen, rade to fenomenalno, ali kad odeš da vidiš koliko je sadržaja, tu nema, to možeš scrollaš 10 dana. Samo jednu kategoriju. To nije dobro. Mladi ljudi dobijaju sve s tome da je sve zamjenjivo. Si se pitala nekad, kad žene koje ne razumiju muški princip, onda one kažu, ali zašto neće da ima sa mnom seks dok ima s drugom, pa i seks i seks nije. Druga je u pitanju. Sve će on isto da radi. Sa drugom. Poenta je da bude drugačija, ne da bude drugačiji seks. U većini slučajeva. Dakle, on ima od mene sve, ja sam lepa. On jebe neku ružnu sa strane. Jeste li ružna je druga. Zašto? Postoji se i pitanje, da nisam ja u pravu. Onda bi porno kategorije bile jedna sa dve glumice. To je to. Jer sve isto. Znači tako? Onda scena threesome. Sve isto. Što ljudi scrolluju? Pa da vide drugu ženu, drugu muškarca, drugu kožu, drugu boju kože, drugi miris, drugi glas, drugo stenjenje, drugi penis. Zauvek. Nema kraja. Jer imaš 1000 klipova. Ti gledaš svih 1000. Ako bi to bilo tačno što neki ljudi koji ne razumeju seksualnost kažu, onda bi muškarac downloadovao jedan klip i imao bi ga godinu dana i gledao bi jednu istu. Ne, potrebna je druga. E, to je problem, taj konzumerizam u pornografiji, ali ga imamo u hrani, imamo ga u kolima, imamo ga u kupovini, imamo ga u gomili špageta i gomili kečapa u prodavnicama, još 100 vrsta kečapa. Ja sam kao mali jeo jedan kečap, sad ima 401 kečap. To je sve povezano zbog neoliberalnog kapitalizma koji nas je evo doveo do prednuklearnog rata. Šta više treba da kažem? Naravno. Šta nam više treba? Kaži mi, šta je onda suština? Šta je suština te seksualnosti danas? Gde su granice u estetskoj hirurgiji? Gde su granice? Šta mlade devojke rade sa sobom? Teško pitanje postavljaš. Nisam siguran da ću da ti pametno odgovorim, ali probat ću. Ovo možda isto ne glupo. Kada postaneš upadljiv, tad je granica. Nemam pojma kako da to ti objasnim. Kako znaš da neko ima poremeću ličnosti? Kako znaš? Zašto upadljiv? Kako ja prepoznajem poremećaj ličnosti? Po upadljivom ponašanju, prenaglašenom nečemu, šta god to bilo.
To je poremećaj ličnosti. Jer ne možeš da kažeš, aha, narcisoidan je, pa i ti si, pa malo sam i ja. Pa i kolega je narcisoidan. Voli puno da, ne znam, promiskuitetan je. Pa i ja sam bio, pa i ovaj je, pa ovaj je. Nema, kad pogledaš sve ukupno, svi rade sve. Je li tako? Mi smo svi dimenzije. Da li je to bipolarni poremećaj? Ali kad vidiš upadljivost, da čovjek govori kao salata od reči, da menja s teme na temu ide, pa kad pokušava samoubistvo, eto to je upadljivost. E tako ti ovo, kad je estetska hirurgija previše? Kad počne da izgleda čudno, kad je asimetrično, kada kažu lekari, ima na naša starleta koja je sekla dupe, mislim. Sekli su joj, gotovo otišlo ovo, počeo pravi probleme, pravi one sad sa ovim, oni će to bolje znati, ovim izlivima, odlivima. Eto to je patologija. Malo doradiš usta. A šta je to u karakteru ličnosti? Malo doradiš usta, izgledaš ukusno. Ne mora ružno biti patologija. Ima devojke koje stvarno nemaju grudi. Stvarno nemaju. Onda urade dvojkicu, trojkicu da bude lepa. Pre toga razgovor s lekarom. Nemam ništa protiv. Biće bolje samopouzdanje. Ženama su seksualni atributi jako bitni. Može pričati ko što hoće. Znaš, muškarac, ne znam, kako trenira. Pa kad ti mišići postanu upadljivi, kad mu testosteron ode od anabolika, idi detoks na terapiju. Znaš, dok... Ako kreneš i jedeš nekom nenormalnom hranom i dobiješ gomilu bolesti, imaš neki problem, idi razgovaraj. Znaš, ako piješ i nikada nisi imao problem zbog alkohola, pij dalje, divan je alkohol. Ako piješ i slupaš se kolima, piješ, tučeš ženu, druže, idi na lečenje. Znaš, upadljivost je granica. Mm-hmm. Ne znam pametnije odgovore ti kažem. Misliš da je problem u unutrašnjosti, u samopouzdanju, u nesigurnosti, u neintegraciji, sigurno, dezintegraciji? Sigurno, ne uvek, ne sve, ali sigurno. U velikom broju slučajeva je to. U velikom broju slučajeva je ego, naravno. Dobar sluga, loš gospodar. Narcizam, dobar sluga, loš gospodar. Imamo i to da mediji, marketing. Izvini, ali... Znaš, kad tebi neko na Instagramu stalno govori nis dovoljno lep, nis dovoljno lep, nis dovoljno lep. Znaš i sama šta toksična majka radi. Pa isto što i Instagram. Toksičan otac radi isto što i reklama. Više je bolje, više je bolje. Dobio sam 5. E, dobro, to je očekivano. Dobio sam 3. Šta? Eto ti. Znaš, ubeđujete da nis dovoljno dobar. To danas radi marketing jer čovjek koji je dovoljno dobar neće kupovati. Mene boli uvod da kupujem. Kad bi se kapitalizam na meni bazirao, propo bi. Mene je baš briga. Mogu da vozim Trabante, mogu da vozim Audija. Jebe mi se, jednako sam siguran u sebe. Mogu da imam 1000 žena, 100 dakle, žena. Dakle, neće konformistički potpasti pod uticaj društva. Naravno, teže će potpasti. Teže će potpasti. Jebe mi se koliko mi koštaju cipele. Su lepe, lepe su. Raspaće se za 3 dana, kupit ću 3 para jeftinih. Boli me dupe, a kupit ću skupe. Jebe mi se baš sviđaju. Znaš, tako da jeste i to da su nesigurni, nesamopouzdani, jeste sve to tačno, ali ja mislim da je društvo vrlo, vrlo svesno, ciljno podstiče nedostatke i slabosti jer oni postiču prodaju, odnosno kupovinu. Dobro, potrošačko društvo. Apsolutno, koje će nas uništiti. Marks je rekao, kapitalizam sam sebe urušava. Na vrlo smo dobrom putu da to uradimo i potvrdimo Marksa. Dobro, htjela sam da te pitam, kako komentarišeš veze između mladih muškaraca i starijih žena i obrnuto. U našoj kulturi je negde prihvaćeno da je muškarac stariji, pa čak i 20 godina, to je negde sasvim u redu. A kada je obrnuto, to zapravo nije baš prihvaćeno na pravi način. Kako možeš to sad neke eto, psihoterapijske instance da... Stereotipno zato što muškarac duže može da bude potentan i on duže može da ima... Da li je to... Muškarac sa recimo 50, žena sa 30 mogu da imaju... U najvećem broju slučaja, u tom nekom medicinskom ginekološkom smislu i urološkom smislu, ja, mogu da imaju potomstvo i to ima funkciju. Žena sa 60, muškarac sa 30, najverovatnije neće imati tu glavnu biološku funkciju i zato je to upadljivo. Od vajkada ljudi ne znaju što je upadljivo. A meni je jedno drugo okej. Okay. Meni je bitar kakav je partnerski odnos. Ako oni žive, vole se, slažu se, kakve veze ima. Volite se, nije bitno koliko traje. Bolje 2 godine ljubavi nego ništa. Bolje mala ljubav nego ništa. Znaš, ušte nema prednosti po tom pitanju, ali je činjenica da ogromna razlika godinama kasnije dođe na naplatu, ogromna razlika godinama u favor žene kasnije dođe na naplatu. Mada sad možda umre svako, vidjela si sad, on umire od srca i klinci, i sportisti, to što će on biti mater, možda on preživi, možda on nadživi tu svoju ženu od koje 30 godina. Znaš, mislim, nema više i to se izgubilo, mislim, znaš. Tako da nemam prednosti po tom pitanju, mada postoje prevelike razlike. Prevelike razlike su opet upadljive razlike gdje je pola života razlika tu onda. Ali ja gledam, ok, se vole. Jesu srećni, zadovoljni, poživite 5-10 godina, po šta sad? Pat, patit ćeš kad taj nek umre pre tebe, a si živjela u ljubavi 10 godina. Ceni to, neko nema ništa.
sadašnjost, živjeti u sadašnjosti i živjeti u trenutku koji je tu. Čekaj sad, to je mala, to je mala popularna psihologija, malo, kao i mnoge stvari, nije to baš tako tačno, nije to dobro. Šta tu ne vede? Živi se kao kad se vozi auto. Retrovizor, imaš levi desni, imaš volan menjač, imaš napred. Sve mora da se gleda. Da bi auto išao, ja ne mogu da gledam sad i ovdje, slupat ću se. Ako gledam unazad, opet ću se slupati. Ako gledam unapred, neko će me zakačiti. Nije slučajno što kažu instruktori gledaš ovako. Sve moraš da gledaš. Najidealnije bi bilo 33,33% sad i ovdje, 33,33% prošlost, 33% budućnost. To je nemoguće. Uvijek se. Ali ja kažem klijentima i ljudima na ovim predavanjima, nek bude od svega pomalo, nije loše. Živi sad, u sadašnjosti u nekom obimu. Živi u prošlosti u nekom obimu. Živi u budućnosti u nekom obimu. Nemoj da ni jedan preteruješ. Ne može sad i ovdje da se živi. Ne može, onda si životinja. Ne može. Ne može se živi ni u prošlosti, to je depresija. Ne može se živi u budućnosti, to je anksioznost. Mora da se živi, pa mu ga daj, ovaj mjesec ću sad i ovdje, idem na putovanje. Hajde malo da prispitam, da li mi ova poslova odluka bila dobra, da li mi ta... Što sam ja raskinuo s tom devojkom? Hajde vidim zašto. A onda kao malo i planiraš, mora se planira. Moja preporuka je dogodišnji planovi. Maks godišnji planovi. Preko toga nema nikakvog smisla, valjda sad znate da nema. Ja sam vam 10 godina, 15 godina govorim da nema i ljudi kažu mora, evo ti sad planiraj, ne možeš. Maks godinu dana. U prošlost idi koliko god, ali nemoj se zarobiti njome, nemoj tugovati za boljom prošlošću. Hoću da rešim prošli problem, ne možeš. Možeš samo da ga da prihvatiš. Prihvatiš i da probaš da ga unaprediš sadašnjost i budućnost. Sada i ovdje važno kako da ne meditacija, kako da ne seks, uživanje, hedonizam, kako da ne preterivati. Tako da ako bi mogli idealno 33, pošto je to uglavnom nemoguće, onda neku nekom obimu bude svega, nije ni to loše. Tako da ne možemo živjeti sad i ovdje, to je amaterski, to je amaterska ideja. Završava se ružno, veruj mi. Marko, hvala ti puno na korisnim savjetima. Maki, svugdje vreme.